Od naredne školske godine radne sveske neće biti obavezne, a i sami udžbenici bit će svedeni na manji broj strana. Đačka torba će tako biti lakša, ali nastavnici se pribojavaju da će ta novina uticati i na znanje koje deca dobijaju u školi. Rok za donošenje plana udžbenika je istekao, a taj dokument u kom će biti pobrojani svi udžbenici koji mogu da se koriste u osnovnim i srednjim školama, još nije objavljen. Predstavnici stručnih društava na okruglom stolu o toj temi rekli su da se nadaju da će ministar ipak odustati od takvog plana koji će pokvariti kvalitet srpskog obrazovanja. Da li obrazovanje u Srbiji ide u pogrešnom smeru? O toj temi ovog jutra sa Jelenom Ivanković iz Zavoda za udžbenike. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa da li ide obrazovanje u pogrešnom smeru u Srbiji? Ne, nikako. Ministarstvo prosvete vrlo vodi računa o obrazovanju kao jednom od strateških segmenata za naše društvo. Ne samo u ovom trenutku, već i u godinama koje su pred nama. Dakle, kad govorimo o obrazovanju i promenama u okviru njega, mi ne razmišljamo o onome što je sada aktuelno, već o onome što će doneti kao neke rezultate za godine koje su viđene. Dakle, želim da kažem da se vrlo pažljivo vodi računa o tome šta je dobro, šta nije i šta bi bilo važno za one mlade ljude koji bi trebalo putem škole da postanu sutradan akademski građani koji će znati da pre svega vode svoj život na kvalitetan način, a onda i čitavo društvo. Da li je zaista neophodno da se radne sveske izbace iz upotrebe? Znate kako, da. To je zaista i isključivo pitanje struke. I u tom delu bi i Zavod za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja i Ministarstvo prosvete morali da poslušaju ono što kažu prosvetni radnici. Zašto? Zato što su oni u neposrednom kontaktu sa učenicima koji su im praktično na licu mesta oni koji mogu reći da li jedan dečak, devojčica u osnovnoj školi može da savlada gradivo koje je u okviru jednog udžbenika, a da pritom nema, da kažemo, pomoćnu radnu svesku. Radne sveske su od uvek bile deo nastavničkog kompleta, odnosno učeničkog, udžbeničkog, da kažemo. Ta ideja da se sada one, da kažem, sklone po strani, odnosno one nisu predložene, koliko mi znamo, izdavači, kao nešto što ne treba da postoji, već je preporuka ministarstva da radne sveske ne budu obavezne u okviru jednog udžbeničkog kompleta. Tako da ima tu prostora da se polemika, da kažem, razvije i da se rezultat dobije na način kao što bi bilo jednostavno reći one su neophodne, one nisu neophodne. Kada to kažu učitelji i nastavnici, onda će ministarstvu biti lako da zna da li treba da donese takav jedan stav. Nastavnici su, oni vide problem u donošenju takvog plana i kažu da bi radne sveske trebalo da postoje. Da. Znate šta bih ja preporučila? Uzmite komplet udžbenika Zavoda za udžbenike i pogledajte šta on sadrži i kako izgledaju i udžbenici i radne sveske. Zašto? Zato što je to jedan pravi primer kako treba da izgleda ono iz čega deca treba da savladavaju gradivo. Zavod za udžbenike postoji 58 godina i u njemu rade specijalizovani urednici, a da ne kažem da su angažovani najjači autori udžbenika. I ako već imamo jedan kriterijum i jednu meru stvari u ovoj državi, nema nikakvog razloga da se prave eksperimenti koji bi bili da od onog što imate i što je kvalitetno pokušavate da napravite možda neki drugačiji surogat, da kažem, drugačiji neki primer, iz razloga što ono što je kvalitet i ono što je dokazano, to je jednostavno tako. Možemo praviti modifikacije i trebalo bi, alternativa uvek treba da postoji u životu, naravno i u nastavi. I zato Zavod za udžbenike ima i predlog da se pogledaju različiti kompleti i radnih svezaka i udžbenika, jer mi u okviru same kuće imamo ponudu da ne bude to samo jedan primerak, već različiti primerci od različitih autora i različiti pristupi u njima. Sve u svemu, jednom rečju, ako smo sigurni da imamo nešto što jeste dokazani kvalitet, možemo samo njega razrađivati na različite načine, a nema potrebe da sada menjamo nešto što je se pokazalo u praksi kao izvanredno, jer
dokaz su generacije koje su se obrazovale upravo na zavodovim učbenicima i to su i ove koje sada uvode neke novine. Koliko to može, to jest i na koji način zapravo bi to moglo da utiče na obrazovanje školaraca i srednjoškolaca? To će se pokazati vrlo brzo ukoliko bude tako, iz razloga što učenik će na časovima pokazati svoje znanje. Ukoliko može da savlada gradivo koje je neophodno samo putem udžbenika i ne treba mu radna sveska, da eventualno, ajde uzmemo recimo predmet srpski jezik ili matematiku. Iako može to da nauči samo isključivo iz udžbenika, onda zaista i nema potrebe ni da se izdavači, a ni da se nastavnici opterećuju i tim segmentom. Međutim, nismo do sada videli u praksi da jedan đak može da u udžbeniku i savlada i ispiše i izvežba ono što je neophodno. Radne sveske su jednostavno jedno pomoćno sredstvo koje i te kako pomaže i ono ne može da šteti. A to da li je ono obavezno ili nije, neka kažu ipak učitelji i nastavnici. Međutim, oni koji su željni znanja, to mogu da potraže i na internetu, pa onda tu radnu svesku opet stavlja pod neki znak pitanja. Da. Znate šta, na internetu može da se pronađe mnogo toga. Međutim, osnovna stvar u obrazovanju jeste udžbenik, jeste olovka i jeste sveska. I nema razloga sada mi da uvodimo tastature i da uvodimo internet znanje u onome što je osnova. Pođimo od učenika prvog razreda. Ako đak u prvom razredu ne oseti pod svojim rukama i ne ume da drži olovku i ne ume da pročita ono što piše na papiru, onda neće znati da koristi ni internet kasnije. Trebalo bi ipak da pratimo malo jedan prirodni tok i mentalne i biološke svesti đaka. Prema tome, ja sam za to, odnosno mi u Zavodu za udžbenike svi, da se tu nađe jedna mera, a to je sveske radne treba da budu dostupne, ne treba ih odstranjivati iz nastave i neka to bude u krajnjem stvar izbora svakog nastavnika pojedinačno, jer ako mogu da biraju udžbenike, zašto bi onda bili lišeni prava da biraju mogućnost da učenici imaju i radne sveske. Kad smo pomenuli malo pre srpski jezik, kako će se to odnositi na srpski jezik? Vesna Lompar, autorka gramatike za srpski jezik, rekla je da je učenje gramatike i srpskog jezika potpuno nemoguće bez radne sveske. To vam je odgovor upravo na ono pitanje s početka. O tome treba upravo da se izjašnjavaju oni koji su iz te oblasti i oni najbolje mogu da preporuče. I ja mislim da se čitava ova stvar i treba da kažem svede na upravo razgovor sa njima i na njihov stav. Nema dileme, to sam više puta čula i od samih prosvetnih radnika kojima dobro dođe sve ono što sadrži udžbenički komplet, tako da apsolutno stoji ideja da u toj oblasti sada nema potrebe za nekim inovacijama tog tipa, da li je nešto obavezno, neobavezno, da li ne treba ili treba. Pa pokazalo se u praksi. Upravo kad kažete srpski jezik. Tema srpskog jezika je veoma ozbiljna i kompleksna s obzirom na mnoge stvari koje nas okružuju u samom životu. Ja ću samo jedan detalj da postavim kao pitanje. Da li ste primetili u gradu negde, makar u jednoj ulici, više prodavnica koje se zovu na način kako bi to trebalo da se zove u Srbiji, u Beogradu? Mislim da piše da je na ćirilici, recimo, i da je na srpskom jeziku naziv prodavnice. Retko ćemo sada naći, uglavnom su strane reči, uglavnom su latinično je pismo. Tako da, hoću da kažem, polako, ali možda i neosetno, se možda uvodimo u jedan drugi model budućnosti našeg opstanka kao naroda, dakle nacije i našeg jezika. Mi naravno u Zavodu za udžbenike pišemo sve ćirilicom, zatim naši lektori i korektori, to je jedna ozbiljna služba kroz koju prolaze naši udžbenici i sva izdanja. I to je jako važno zbog pravopisa, zbog, kao što kažete, i gramatike, ali i književnog izražavanja. Jednom pre recimo 10, 15, 20 godina u ozbiljnim školama srednjim je postao još jedan predmet pored srpskog jezika. Dakle, imali smo srpski jezik i književnost, a imali smo i predmet koji se zvao kultura govora.
Perikle je svojevremeno rekao, čovjek koji zna da misli, a ne zna da kaže to što misli, na nivou je čovjeka koji ne zna da misli. To su, da kažem, stare misli koje nas navode i na ovo savremeno vreme. Internet kao jedno sredstvo koje nam u mnogome olakšava život je prava stvar, ali samo kada se vi od detinjstva formirate u čoveka koji zna da koristi internet na način koji nije da ne zna da koristi knjigu, da ne zna šta će sa olovkom. Ako će šake male dece da budu savijene već od najranijeg detinjstva zato što im je tastatura ili miš osnovno sredstvo za razumevanje i saznavanje, bojim se da ćemo i kod motorike imati problema kad odrastu. Nastavnici u celoj ovoj situaciji vide problem. Sporno je to što dokument treba da bude usvojen, a to nema ko da uradi. To nije uradio Nacionalni prosvetni savet, ali to može da uradi ministar prosvete. Da. Da li će to ministar prosvete uraditi kad već Nacionalni prosvetni savet do sad nije uradio? Ja verujem da će on veoma ozbiljno i pažljivo, kao i sve do sada, da se još jedan put osvrne na stav prosvetnih radnika i da će uraditi onako kako oni budu predložili. Verujem u to. I mi izdavači ćemo podržati svaku tu vrstu odluke, pre svega prosvetnih radnika, ministra pre svega također, ali izdavači se tu ne pitaju praktično. Hvala vam puno, Jelena, na ovom gostovanju. Hvala vama. Vi ostanite uz program Happy Televizije.